osoba, nećemo se ljubiti više, nećemo se grliti, nećemo praviti budale jedno od drugog, da ljudi misle da smo zajedno i da se vodamo pod ruku na žurku i ostale stvari, a ljudi provaljuju da je tebi loše i sam si rekao da ti je loše, inače si nabijao glavu od kolon u jastuk i zato što ne znaš što se dešava, ne znaš da će neko da te tuče ili neće, ti si bolestan, ti jednostavno voliš te igrarije, te retardirane veze i te žene koje su bile sa svim i svakim i dupe bi dao da se pomiriš sa Janjušom i ispao si dvoličan i to sam ti rekla i dvoličan si ispao što se pružio ruku Mesuru kao oba dvojica smo kao najveće razočarenje kao i ona naša. Znači, vidi, utući ćemo se, silazi dobro. Sad mi se ne spava, do sad mi se spavalo, što je ovo? Sad broj u sebi i popričaj se samim sobom, tebi treba razgovor sam s sobom, pošto si ti i vidi, ustao si, pobegao si kao da ne kažeš šta. I pobegao si, rekao si, ja neću da pričam o ovoj temi i otišao na vrata. To samo rade ljudi koji beže od nečega, od problema, pritom sad si izašao od hape i znaš šta si meni rekao, ja ću pobegam preko ograde. To je za mene lud čovjek, ti stvarno nenormalan. Onda ja sam stvarno mislila da se ti promenio, da si se normalio, da si... Ja prvenstveno mislim da si dobar dečko, ja su mi za toga. Ne umem kad me ponese. Da te ponela? Ponela me atmosfera. Da je me odnelo, a ne ponelo. Jes, i vidi, rekao si da ćeš da izađeš, vidi kako grade. Još nisi krenuo. Polako. A volela bi, a? Ne, psihički si spreman, kako reče ove godine, a malo pre jedan problem te snađa, još te nije ni snašao, ti si već pobegao kao pijek. A di me nije snašao? Sve moje muškarčine, sve muškarčine. Ne mogu, nije muškarac. A tako ćeš pričati? A kako treba pričati? I zaslužuješ ti moj pažnje? Drugarstvo sam ti dala. I imat ćeš ga od mene. A ti mene kao osobu ne zaslužuješ. Zato što ti nemaš svoj stav. Nego se vodiš time da će Maja te tuče ili neće. Ko se ti ne tuče, ženu se vodi? Ti dobiću šamar. Ono da će dobiti. Pa i treba da dobiš. Ja te nikad ne bih šamar da dobiš. Možda i ne. Možda i uboli kurac već sad za mene. Kako svi pričaju, očito da je tako. Da je pametna, treba da je boli kurac. Ali tebe ne boli. Sad ne boli. Tebe ne boli ni malo. Neka smiješa. Nećemo se rvati. Hoću da spavam. Ajde, spavam. Ja da ne spavam. Ajde, spavam. Ne tako. Alo, ozbilji se. Jesmo dogovorili? Mi se malo prele pusto pred publikom izjavio, evo. Ja ću da se odrekam Sandre. Ovo je začekat ću Maju. Ne. Rekao si šta si ima da... Ne, ima voda. Rekao sam, ja ću... Evo, ja ću prekinuti sa Sandrom ono što nisi ni počeo. Bravo. Aplauz za tebe, evo ti Bambi. Ti super, znaš šta? Ovo je super što se desa. A što? Sad to. Bolje na vreme nego kad bude kasno. Ne bi bilo teže, pošto možeš samo da se zaljubiš posle. Možda ti na vreme ideš. Zoriti što sam ja. A ti se posveti mene u Maju. Lako neću da ti spaviti. A vidi, a pogledaj, rekao, tužne oči ima, kako tužna voda. Nisi ti kao Maja. Nego, pa da. Pa tuži sobe, kako je žal, teško priče, kuku. Rade sran. Ne žal. Koliko sam zavolio tu osobu, što je meni? Ne, jako drago zbog vas, majke. Ja, da je ovo bilo kod drugi, ja bi već s tobom bio. Ne interesuješ.
na golem oči, na ludi, ono, toliko se je zvolio ko prijatelj, ako ono, simpatična je, ono, luda, bosa. I onda mi muka da ju povrijedim, jel, jel, je jedna prošla iste gluposti svakog. Ti si već povrijedio.